Боже, свети крепки, свети безмъртни, помили нас. Свети Боже, свети крепки, свети безмъртни, помили нас. Свети Боже, свети крепки, свети безмъртни, помили нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и сада и увек и векове веков. Амин. Пресвета Троица, помили нас, Господа, очисти грехи наши, вади ко прости, беззаконие наше. Свети посвети и сцени на мъчи наши, брат погради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и сада и увекове веков. Амин. Отче наш, кои си на небесима, да се свети име Твое, да дойде царство Твое, да буде воля Твоя на земя, как Божому Духу, и ниня и присла и във веки веков. Амин. Свещено и Богу мудре проповеднике, върховне учители, примио си Господе, у наслаѓивању Твоји добара и у покој, да си примио трудове njihove и смрт више од свих плодова, jedini koji prosadno sve. Sijati mučenici, že dobre stradače sovavše i vjenčavše sija, molite sjako Gospodu, pomilovati sija dušom našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolo pohvalo, mučenikom radovanije, Иже проповје Тројца единосушная. Исаије ликуј, Дјева имјево чревје, и роди сина Емануила, Бога же и человјека, восток имја јему, Его же величајуше Дјеву блажајем.